Tam ste našao Gabriela Pejčev, koji negdje moram spomenem, upoznali ste se u Zvezdama Granda? Da. Ne, Pinkovim Zvezdama. Da, u Pinkovim Zvezdama. Da, ušli ste unutra, ti si se negdje postavio prema njoj kao zaštitnik. I šta se tu na kraju negdje desilo? Mediji negdje i dan danas pišu o tome. Jesi pa nekada razjasnio situaciju da kažeš evo sad to je to i više neće pričati o tome? Pa iskreno da, rekao sam to. Nešto nije mi više ta tema apsolutno interesantna. Mislim, 100% pričam na tu temu. Ništa, ja njoj stvarno želim sve najbolje. Nema ništa protiv devojke, to je bilo šta je bilo i znaš, ajmo zdravo, svako svoj život, svako svoj put i to je to što se toga tiče. Tako da, čekaj, se desilo unutra ta preljuba ili nije? Ne, nije unutra ništa se desilo. A kad ste izašli? Ne, nisu se više nikad vidjeli od farme, od finala se nikad više nismo vidjeli, nikad se nismo sreli. A zašto ona ta konekcija između nje i tvoje žene i da si ti nju prevario? I... Pa to je bilo pre. Pre farme, pre svega, mislim, nebitno. I da, jeste, desilo se, bla, bla, bla. Znači, to je bilo pre farme? Da, da. Ali tamo na farmi se nikad ništa nije desilo i mi smo poslije izašli s farme, to je bilo to final, to su sreli, ništa apsolutno, pozdrav samo, bla, bla, i to je to. I mi se više nikad u životu nismo sreli, niti smo se čuli, niti imamo bilo kakav kontakt, niti... I kažem, opet ponavljam, ja stvarno njoj želim sve najbolje i sreća njoj. Njen put, meni sreća moj, to je to, tata.